Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo snimati Minecraft. Ovo tu je 12. epizoda. Od kako se ono izdešavalo, pa da, ima jedno dosta. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas ćemo igrati Minecraft, 12. epizoda. Ovako, za današnju epizodu sam pripremio, počet ćemo raditi mob farmu. Da, ne ona velika, bože moj, nego drugačija. Vidio sam puno mob farma, ali za mene ovako, koliko ja imam materijala, jedna će biti dobra. Iako mi treba villager, to ćemo, zato kažem da ćemo početi raditi, jer nemam villagera trenutno, pa ne znam kako bi ja to mogao izvesti. Prvo idem maknuti sve ove nepotrebne stvari, pa idemo početi graditi. Ok ljudi, to sam napravio. To će mi biti ovdje. Tako da bez previše odugovlačenja počnimo to raditi. Uzet ćemo ovako i iskopat ćemo dosta. Prvo ću ovako po 2, pa ću onda nastaviti više dolje. Zakopao sam se. To baš i nije dobro. Mislim da će ovako biti ok. Ako ne bude, napravit ćemo još šire. Pa mislim da je ok. Mislim da je ovo sasvim ok. Ok. I to je otprilike, taj dio je završen. Još malo da ovako prokopamo. I to je to. Ovdje tu će mi biti prolaz gdje ću ih ja ubijet. Ja ću još ovako napraviti da mi bude ravno. I ovako ću još jednom za tamo. Jer, hello. Ok. Pukao mi je šavel. Ovdje tu će biti naravno zemlja. Ali prvo idemo, ne znam šta će to biti. Uglavnom idemo mi prokopati još malo ovo. S rukom, pošto nemamo lopatu. Ok. I sad malo s pikeksom. Ovo tu će biti jako dobro, jer nama treba puno XP-a uskoro. Mi ćemo morati enchantati stvari. Ne znam kada ćemo doći do toga. Lava kad nam bude došla, doći će. Jer lava nam treba da bi to napravili. Diamonde baš i nemam. Ajde da prokopam i ovo irona. Ok. Oh well. Trebam pojesti. Ovo. I to je to, ja mislim. Da. To je to. Ovdje tu će biti prolaz. Ja ću tu i tu će biti stepenice. Naravno, prvo ću ja ovo tu ovako zatvoriti. Da, izgleda ok. Sad bi trebali
U armore ništa to. Blokovi ništa. Ne. Joj. Ja bi trebao uzeti slabove. 7 će biti sasvim dovoljno. I treba ću uzeti puno trapdoorova. Znači, toliko puno da je to normalno. Mislim da će mi 16 biti dovoljno, pošto je moja mala rupa. Kogod da je pogodio, svaka mu čast. Čekaj, gdje je sredina ovog? Mislim da je ovo tu sredina. Ok, ovako. I tu u sredini. Naravno, ovo tu neće biti ovako. Jer... Ne to. Ok, ja nemam ništa kod sebe. Znači, doslovno nemam ništa. Tako da ću morati ovako. Ovako, sad ovo tu sve trebamo ovako. Ne znam zašto, ali trebamo. Ovako. Da, vidi se da trebam još. Ovako. Sve to napravimo. Još ova strana i ova do kraja. Ok. Vidi se da nismo baš procijenili koliko treba. Ne znam da li će ovo biti duži video ili kraći. Ne znam. Pošto gradimo to. Zašto ja ne mogu otvoriti ovaj chest? Ok, neki bug se upravo desio. Tu nema ništa. Znači morat ćemo ovdje napraviti ovako. I još malo ovih. Mislim da će ovo tu biti dovoljno. Neću ni ulaziti više unutra. Zato što ne moram. Ok, ovo tu moram srušiti. Kako bi mogao postaviti ovaj tu trapdoor. Ovako. Postavio sam dupli trapdoor. Ok. Da li će ovo biti dovoljno? Nemam blage veze. Da, i više nego dovoljno. Zapravo ne, doslovno točno. Ok, idemo mi sad ovo tu sve zatvoriti. U sredinu mora biti neko, ne mogu se ja sjetiti ko, ili villager, ili nešto tako, i onda će to biti mamac kako bi oni upadali u tu rupu. I kako bi to bilo uspješno. Ali ja ne znam da li bi to moglo biti dobro. Jer kod mene se baš puno mobova nakupe. Nemoj me sada ti napadat. Ok. Ovce. Ne znam da li ovce mogu biti mamac. Jer iko upao unutra. Naravno da ne. Ovako. Samo da se tek toliko popnem. Jer nisam još gotov. Naravno treba mi još treba mi još neki mob.
kako bi on namamio. Ali treba mi još nešto. Da. Evo, imam ovdje, što je odlično. I ostavio sam ovo čudo često umjesto toga. Mislim da je ovdje rupa. Jep. Malo ću ja onda ovo proširiti. Ovako. I ok. Tu smo gotovi. Samo još ja tu trebam postaviti zemlju. I ja kad budem došao ovdje, ja ću ih ovako moći ubijeti. Sad ne znam koje su to šanse da to radim. Ali nadamo se da će radit. Ja ne znam. Ja ću ovako to postaviti. Nije nego ovaj. Ja ću to tako postaviti. Da kad budem našao moba da to samo ovako uguram. Ovo tu spustim, ova dva polomim. I onda imamo mob farmu. Idem ja prvo s ovcom probat. Čekaj jer imam ja... Ne. Moram ići po to. Po taj wheat. Ili kako god da se to kaže. Rude, poruke, armor, hrana. I uzet ćemo ne toliko. Ok. Wheat. Ok, come on please. Joj, i krava to voli. Kravu ćemo ubiti. Ovoca nam treba. Dođi ovdje. Na ovaj tu blok, ne možeš na taj. Šta ako ja ovako preskočim? Ne, ona će samo tu upast. Sad si ti tu. Znači ne. Treba nam baš doći neko. Ja ću nastaviti video kada neko bude došao. Neki drugi mob. 2000 years later. Prošlo je dosta, sat vremena, i niko se nije pojavio. Tako da, nadam se da vam se svidio ovaj video. Obacite jedan veliki like u znak podrške. Dok čekamo, 2 villagera nam treba. Ok. 2 villagera nam treba. Tako da nadamo se da će stići ili da ja moram ići u potrku za villagem. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pos.